koji glasi i sve i pare, ali ona je imala muža koji je zlostavljen. Što radim? Tu slikaš sve što? Ne mogu, meni treba sam poneki kada, ali mrzim da slikam, pa otkog samo i sebi. Ovdje si kao velikom brat. Nema pojma. Ne, ne, samo je bitno, a ova sad ima zvuk. No, ima, ali ne, bit će muzika. Pa drugi je ovo. Ušto ne mogu da vidim to. Ćemo fino. Tu su mi rukavice. Sad ide najvrši del pančevira. Ja ovo volim sen. Pa kad ubije smisla, ne? Ej, da je ovo sve lepše ulazi. Meni lepši, ja ne lagi sam. Da, znači sad budi. Pa nije, mislim da je najgori deo prošao, a? Pa trebalo bi, ali nekako. Mada sad se vraćamo sad na ove stvari, znaš. Pa ćemo se na sve? Odobro li kraće traje, ako nekako. Pa da, da. Što to? Krišta druga kraće traje, da. Sad budete. Jel to sad ima više ikrsta, tako? Ovo je ovdje, gdje? Te puta me ubada u jednom mozeku. Prašno. A mi... Smijemo se sad, smijemo se. Što vi? Mi smo nadala, zadala. Idemo se zemisne. Više. Sad više ovo kao se nešto. Gdje je ovo
Ozbiljno je voda. Ovo slike sve ti srta, a? Gdje je to? Mhm. Nisi još? Ne. Ja ono što se crta izbacio sam na Facebook. I nisam još sve izbacio, ali žena, ja sam ženica. Mislim, nije da ne mogu ovo, nego da ne... Da, vidjela sam ono, ono ti je vrh. Čime si ono radila? Na ovim ovim. Ovim, ajde laš. Na ovim ovim. Aha. A mislim, crtaš ko na papiru? Samo je... Mnogo lepše. Mislim, znam što ti me ne barakaš, kad je olovke smaš. Ovo uzmeš olovku, ja to olovke. I isto, ne zabereš samo opciju, olovka i radi. Tim što ovdje možeš da izvršiš, znaš, a na papiru počne da prlja i da... Da. Oštećeš papir, da ovo, da ono. Radio sam i Ivin posle, a neke devojke iz dvore, ne vidi? Ne, mislim na ovo gal pa snim. Pa sam radio, dobro, ne, sad ne, šta sam to... Ne. Radio ono Marino Stanki, u njemu se to vio, pa je. Aha. Da, evo, naložio. Ono da ne.
izbaci u kadru, Marija. Ovo ti smiješ da izbaci. Ovo ti se zira za ustom. To je to istine. Pa ne, ali realno, brate, da nisi stvarno neko na ovom pledonu? Pa, ono, malo da ti ne bi uvijek. Evo, pokušat ću stvarno, ako ste smirili. Ja se to čekaš da se naučiš. Vidio je gira. Da. Da. Nisam ovo pojela govna pred vama i vidim. Ne znam što ti je. Da, znam. Da. A, da. Da, ono mi je bilo pred kraja, a ovo mi je... Na početku. A ja. Navukao. Evo, na to da priznaš ili ne.
mislim, navuha za šare, niko ne voli da trpi ovaj bol, ali znaš šta je... Ja mislim na tu bol. Ali da, znaš šta je fascinantno, da posle određenog vremena, recimo kad napravim dužu pauzu, pazom 4-5 mjeseci da se ne šara, ono, poželiš se kao, pa makar i da te boli, ajde da se šaraš. Bolalo, nije mi bilo neka razlika. Pa dobro, zavisi kako je naroci, pa su tačke neke u pitanju, pa nam nesem bolno, ali sekunde, sad mi sekunde nije, da bi se bolje prijelo. Misliš dublje? Dublje, da. Da se počneš da se tupiš malo, ono, ko se crno, ovako. Možete se crno pričneš dosta da odmah, da se zajebaš. Belu, nema što zemeš za tu tačkicu. Onda će bolje da prijeli. Da kad ćeš malo krvne sudove. Ako? Šalim se. Thank you.
Pa
baba koristi diklofena. Šta? Baba koristi diklofena. Ne. Jesiš? A dobar je, jest, jest dobar je, ali ne glava boli. Nešto, nema već, opet. Znaš što mene glava? Mene glava boli od radila sam danas, počela me boli glava, mislim da nema potreba. A da je to i pušim svoje manje. Tako mene boli glava. Novo ime za tvoj Martina, mušili. To isto je druga mašina. Kako je kada što je? Mučno, kao ono, sad imam dovoljno. Dobro, ja ću ti, ja ti gledam, ali nije dobro. Kako je za bolove? Ruke, ne?